Ne mogu više. Veliki šef posle pismo kom obaveštava zadrugare da osmoro učesnika treba da ode u kupovinu, nabavi potrebne namirnice za sve učesnike. Nakon čitanja pisma, Maja Marinković je suzama napustila Belu kuću. Ne može više da podnese da njen ljubavnik Marko Njušević Janjuš ponovo neraspoložen. Hoće kući, pustite me, hoće kući, plakala i jecala Maja. Nećeš Maju ni ti ni ja, čekaj, molim te samo da ti kažem nešto, smirivao ju je Janjuš. Ne mogu svaki dan isto radiš, rekla je Maja. Možeš, možeš, nemoj, molim te da plačeš više, pokušavao je Njušević da smiri svoju ljubavnicu. Mnogi komentarišu na društvenim mrežama da je Maja doživjela nervni slom i da joj ovaj odnos sa oženjenim zadrugarom samo šteti.